Mima, ti si junakovo krosa. Malo pre si greškom trčala i sa mlađom grupom i bila prva, a sad si osvojila prvo mesto u svojoj grupi. Jesi umorila? Jesam. A? Jesam. Kamo da vidim diplomu, pohvali se. Odlično. A gde je medalja? Da snimimo i medalju. Bravo. A se baviš nekim sportom ti? Da, atletikom. Atletikom? Koja ti si onda šampion? To je moja sestra. Moja sestra? Ja, ajde, poljubi je, čestite. Ajde, tako. Bravo. A od kad se baviš atletikom? A? Pa treniram već, ima nek mesec dana. Bravo. A u školi jesi trenirala malo? Ne. Nisi? A ko ti je učitelj, učiteljica? Dijana Vidanović. Češ da se baviš sportom? Da. Je lepo danas? Jesam. Odlično. Jesi umorila, dva puta si trčala? Nisam. Nisam. Kako veša škola? Dušan Radović. Mima, si dobro, Jesam. Bravo, samo napred.